dobar dan, dobro veče, dobrodošli kad god se emituje. Dakle, moj gost danas u podcastu, nisam snimao odavno podcast, pa je malo neobično ovdje u studiju, moj gost sve dok vremena, Gradiša Katić. Dobar dan. Dobar dan, Gradiša. Zašto kažem sve dok vremena? Ti si svašta nešto, ti si pre svega moj kolega novinar, mi se znamo, sad smo pričali pre nego što su uključile kamere, koliko? 30, od 95. 6. godine. 95. Pa to je 30 godina. Skoro 30 godina. Dakle, i ti si pre svega novinar, odličan novinar. Ja kad sam počeo se bavim... smo zajedno u raznim redakcijama. Da, ja kad sam počeo se bavim novinarstvom, ti si već bio zvezda novinarska. Nisam još bio zvezda, ali... Jes. Starleta, bio sam uspuno. Sećam se. Zvezdica uspuno. Ja bio onako mali naloženi novinar, ubeđen da ću ja da budem neki veliki novinar. I ja dolazio uvek prvi, sećaš se, klinac, u redakciju Blica, prvog Blica onog 95. 6. godine i tamo uvek pre mene stigne Gradiša Katić. Ja stavljam, kako je čovjek pre mene, pitam, sećaš se, jedno sam ti pitao. Da. Zašto odvedem dete u... Kaže, odvedem dete u školu, obdavište. Pa i vrtić. Da, i uvek pre mene sedi tamo, i onda ne zna noge šta na stolu, radim. To. Da, u 8 sati se odvara kafe dete, kuhilja. A u 9 se otvaraju kafići u Beogradu. I sad imaš sat vremena, niti da se vratiš kući, niti da ideš na posao, nema nikog. Ja sam te tad pitao, je li bre, što ti je, kaže, pa nisi se ti još oženio, ima vremena. I onda smo ja i pokojni Vesa Simonović, i on vodio isto dete. I onda šetamo ko Đilas i Bećković. Od 8 do 9, dok se ne otvore kafić. A pošto je redakcija radila od tek od 10. Tako je. Međutim, i ti si već tada, kada sam te ja upoznao, da ja to nisam znao, u stvari bio James Bond, srpskog novinarstva. Je li tako? Ću pretjerati? Pa dobro. Gde si počeo karijeru? James Bond. Ti si, ajde da kažemo ljudima ovako, ti si iz Negotina, je li tako? Da. I studirao si novinarstvo u Beogradu? Da, političke nauke, novinarstvo. Kako? Tako rešio ili slučajno? Pa, jesi hteo da budeš novinar? Ne, hteo sam, zato što sam ja srednju školu završio kulture i javno informisanje u Boru. Dobra. Tako da sam iz Negotina otišao u Bor. Pa ne znam, nekako, sviđalo mi se to. Ja sam, moj otac, iako je poljoprivredni, bio preplaćen na politiku. Aha. I ja kao dete odrastao sam uz politiku, pošto smo dobijali. Aha. U stvari to nešto, bio preplaćen na zadrugu i na politiku. To su valjda tad seljacima, to ne znam koji... koji mi je radio tu preplatu. I ti on, tako čito politiku i kaže, ja ću da budem novinar. Da, i sećam se čito, i to baš Crnu hroniku, sećam se to kad je bilo, ne znam koliko se imao, možda 10. godina, kad je bilo poslednje ova dvojica što su osuđeni na smrt, što su ubili nekog taksistu. I onda je to išlo u nastacima, ono, iz dan u dan. I ono, to toliko meni bilo zanimljivo i čitao sam. Pa ne, više sam ja volao sport nego tu, ali sećam se toga odlično. Tako da sam nekako odrastao s politiku i nešto tu, a iz druge strane matematika mi slabo išla, tako da sam odlučio da... I onda upišeš ovde novinarstvo. A to James Bond, baš to James Bond. Ne, doćemo do toga, zašto rekao James Bond. Dakle, upišeš novinarstvo ovde i si počeo da radiš još s fakulteta. Pa nisam počeo zato što svi koji su počeli od Tijanića pa nadalje niko nije završio fakultet. Ja jesam. I neki moji braća Milošević. Ja kad sam diplomirao, radnog staža. Da, neki zbora, braća Milošević, moji školski i ove drugari iz srednje škole. Oni su isto počeli tu kao mladi i nikad nisu završili. Prekinuli još na prvoj godini. A na prvoj godini otpadne 50% od onih koji upišu. I ja sam teo da završim taj fakultet i kad sam završio fakultet otišao sam u borbu. Prvo se radio, da, tad je bila borba, ona velika borba, da, tako. Da. Ko je bio glavni urednik tad? Nije. Pre njega. Bio je Grujica Spasović, ja mislim, da. Grujica Spasović i... A kako si našao posao? Došao, dobar dan, i on je, evo ti ili? Pa ne, jedan moj drug, Vesko Garčević, se pre toga zaposlio, on je sad, ne znam da si, znaš ko je Vesko Garčević? Čuo sam, ne znam. On je bio ambasador Crne Gore u jednim nacijama i svuda, i sad je negdje u Americi, ja mislim. To baš mi je bio... mnogo dobar drug i jedan, da kažem, stvarno genijalan tip. I on se zaposlio u borbi pre mene i onda kaže, ajde, trebaju nam ovde u Beogradskoj novinari, dođi, pa probaj. Da. I ja sam došao, Marica Malešević sad radi u Beti, bila mi je prvi urednik. Međutim, pošto mene to nešto zanimala, ta politika, i ja uradim intervju sa našim profesorom Jocom Marjanovićem. Aha. On je bio tad potpredsjednik SPO. SPO, jeste. I uradim veliki intervju i Grujica objavi u Nedeljnoj borbi taj intervju i bukvalno ja na velike vrata, ono, odmah je posle toga prebacu u političku rubriku i počnem da da pratim te opozicijalne stranke. A kad sam postao novinar Hronike? Tebe svi znaju kao novinara Crne Hronike. Pa novinar Hronike sam postao to posle kad je Ćuruvija formirao Nedeljnik Telegraf. Aha. I onda ja sam sa njim prešao iz borbe
taj nedeljni telegraf. I to slučajno sam počeo da radim neke intervjue sa nekim policajcima bivšim koji, baš je sad Dinić, Vladan iz Svedoka, našao taj jedan intervju koji smo ja i Ćuruvija radili sa tim nekim bivšim inspektorom policije, više ne znam ni kako, da li Milovanović ili tako nešto. I koji je baš brutalno pričao sa kriminalcima ko od policajaca ima veze, ko nema, koga su ubili, koga nisu, ko od tih kriminalaca sarađuje. To onda tako nešto krenulo i posle toga počeli da se javlju neki od tih kriminalaca i onda sam ja, ne znam više ni ko je prvi. Znači, ti si zapravo u nedeljnom telegrafu koji tad bio Ćuruvija i Đorđević zajedno, da, tako? Da. Ti si tu počeo se baviti kronikom. Tu sam počeo kronikom da se bavim, da. I onda kad se desio razlog... Mislim, pisao sam ja tu i druge... Ti si ostao u nedeljnom telegrafu, ali tako? Da, zato što je Đorđević, to stalno pričamo, Đorđević imao tu neku ideju da to bude neki visoko intelektualni list, visoko sofisticirani, polufilozofski i kad god je Ćuruvija nešto hteo, to ovaj mu ne da. I sad Đorđević ode u Grčku na more na mjesec dana i mi odmah kao Ćuruvija, kao Gradišta, daj smišlje neke, daj nešto bombasto. I onda ja ne znam ko mi to rekao, sećam se, tad smo digli tiraž. Bio je tekst Mladić prelazi Drinu i hapsi Miloševića. Aha. To je bila bomba, to se rasprodalo, ali to, ne znam, mi smo počeli taj telegraf, to je nešto smešni tiraž, na primjer 10-15 hiljada, pošto ni oni nisu imali puno pare tad, i tad smo kao sa tom naslovnom stranom, recimo, duplirali tiraž i sve se prodalo. Znači, bukvalno sve. I onda počeli neki kriminalci, tu ja našao jednog, drugog, trećeg. Čekaj, već tad si stupio kontakt sa Spasovićem, Lukovićem, nisi? Ne, pa sa Spasovićem ja ne znam gde sam pa moguće. Ne znam tačno da li je to bilo, mislim da sam ipak u Blicu bio kad sam Ko je prvi kriminalac koji si ostvario, video sam u nekom intervjuću, Porsche? Miki Porsche kasnije bio, da. To kad sam sa Mikim i sa Dušanom upoznao. Ali bili su pre neki Šljukin i razno razni, sa Voždovca. A kako si došao do njih? Eto, ja sam recimo i Železnika, tu sam odrastao, pa sam onda poznavao ove Jusine. A kako si ti upoznao te? Pa ja sam upoznao nekog, sa Zvezdare. On je bio... On je čovjek koji nije bio kriminalac, ali je poznavao sve te. Bio je dobar sa Šljukom, a bio je dobar i sa ovima sa Voždovca. A oni su bili u ratu tad. I malo te ne stalno su ubijali. Te ovi ubio ovdje. A ovaj čovjek mi davao te informacije. On je bokser. Neki. Bio bokser profesionalni. Dobro. A sad je, ajde da mu ne pominjem ime, možda, možda se ne bi ni ljutio, ali još uvijek čovjek, znaš, nije baš zgodno. Sad je neki fudbalski menadžer i ima neke svoje baš jako poznate fudbaleri u Zvezdi i ovi koje prode. I on mi davao te neke informacije i onda me spojio. Sad više ne sećam se nija ko je bio prvi, a znam taj da je i Dinja radio, Dinić Vladan, on je tad bio isto kod nas, i da je on radio neke isto paralelno neke intervjue. Sećam se da je on prvi uradio sa Šabanom. Onaj Šaban što kao nešto sa Cecom bio, pa ne znam, i nekoga ubio tamo, nemam pojma, na Zvezdari, neki klinac od 14 godina, naravno to je sve bilo. I Dinja je, on je otvorio tu, da kažem, sezonu. Koji ti je prvi veliki... Krvavu seriju bez kraja. Prvi veliki krimi intervju koji je bio baš zapažen, tebi? Ili velika krimi priča? Pa ne znam, najjači krimi intervju koji sam ja ikad uradio je bio intervju sa Borisom Petkovim. I to je stvarno intervju, ja u šali kažem, za Pulitzera. A kako si do njega došao, do Petkova? Ljudi ne znaju, Boris Petkov, Bugarin, ili tako su ga zvali? Da, to je bio jedan od glavnih ljudi, pored Giške, glavnih ljudi Voždovačkog klana. I on je tu uradio to prvo veliko ubistvo ovog Ranka Rubežića, našeg srpskog Dač Šulca, kako su ga zvali. Naravno, ali nevjerovatna stvar... Koliko klinci sad čitaju te, u stvari gledaju na YouTube-u sve te stvari iz kriminala koje su prosto zaboravljene, koje su dešavale pre 30 i nešto godina. I neki koji mene znaju, stalno me zovu i pitaju ili ima nastavak, ili ima treći, ili imaš nešto što nije objavljeno, a snimljeno, da nam ispričaš. Znači, pojavila se ta neka nova generacija klinaca koje to zanima kao... Gledaju to kao nešto romantično, kao bliska istorija. Nije bilo ni malo romantično. Sećamo se, ti i ja smo živjeli u tome. Da, ja se sećam, kaže moj kum,
Bane Bjelica, ti ga znaš, naravno. Ko isto radio... Original Jeremić, Bane Jeremić, Jeremić, ali sad je Bjelica. Po bivšoj ženi, da. Se, ali izgubio ženu, ali zadržao prezime. I on kaže, zamisli kume, naša deca, kad nas budu pitala, pa kako ste vi dolazili do tih kriminalaca, kao što sad ne možeš da dođeš do nikog od tih većih kriminalaca, a ti im kažeš, kume, pa nas uvukli za rukav da uradimo sa njima intervju. Ali bukvalno je bilo tako. Kad je to krenulo, onda su javljali se i dolazili. Ja imam ja da kažem, ja sam bolji od ovoga. Da. To je to. Da. Nije, ovo je slagao, evo ja ću jest, to. To je prilike kao u onom filmu, kako se zove onaj film, Dragojevićev, Rane. Da, ono, da, malo je tamo iskarikirano, ali to je to. Čike kure. E, dođi ja da kažem, ja sam bolji od ovoga. Da, pa ono na televiziji isto. Ja sam to samo malo zakačio, ali stvarno je tako. Jeste, bukvalno tako bilo, da. E, a kad ti upoznaješ, zašto sad te ja preskačemo sad jedan period, jer si ti nekako u stručnoj javnosti najpoznatiji kao čovek koji je bio izuzetno blizak sa Dušanom Spasojevićem, njega sad zovemo posthumno Šiptar, nisu baš smeli tako da ga zovu, i Miletom Lukovićem kumom. Kad njih upoznaješ? Pa, na primjer, to Šiptar, to je ime koje mu je dala policija i to, kao, znaš, oni imaju to neko kodno ime. Gde ga vode, ono, znaš, gde beleže sve u njemu. Tako da niko njega nije zvao. Niko nije smeo Šiptar. Da ga zove Šiptar. Mi smo njega tajno zvali, ali to on nije smeo da čuje ni slučajno, da bi nas pobio sve. Mi smo ga zvali Šorti, zato što je on bio nizak. Da, ja nisam njega nikad vidio. I Šorti je ono kratki, kao. To je bilo među nama, ono. A gde si ti njih upoznao, njih dvojicu? I celu tu ekipu? Ne, ja sam, mene zvao, isto to što kaže, zove ovaj, zove onaj, zvao me taj Miki Porsche, sa kojim sam prijateljski odnosima. A Miki Porsche je bio iz čije ekipe? I dan danas. On je bio kod Šljuke u ekipi, Zvezdara, znači. Dobro. I onda se nešto kao navodno, Šljuka držao tu diskoteku, kako se zove, ova... Držao diskoteku preko puta pravnog fakulteta u Tašu. Dobro. Diskoteku Taš. I sad je taj Miki Porsche bio u diskoteci, on je njegov čovjek, i bio u toj diskoteci sa nekom devojkom i nešto se posvađao i valjda dalje ošamario, šta, nešto izmaltretirao, Šljuka video ili se ona požalila i Šljuka ga nabode i polomi mu vilicu. Da. Dobro. I onda je on bio, bukvalno ja kad sam ga upoznao, bio je sa, bilo mu šivena vilica, nije mogao da otvori usta uopšte. Dobro. Ali je došao da, i on je tad posuđao se sa Šljukom, pošto ga izmlatio. I iznervirao, i onda je on prešao u suprotni klan kod ovih kod Zemunaca. Tad je Čume bio šef. Da, ali on je, Šume je bio šef, Čume je bio šef, ali su oni bili podeljeni. Zemunski i Surčinski klan bukvalno bili su zajedno. Aha. U stvari Surčinski klan ne znam koliko je postojao. Ja ne znam skoro nikog osim Čumeta i ovog, kako se zove, muža one pevačice što je ubijen odmah posle toga. Da, Goce Božinovski muž. Stari bi se mozak. Goce Božinovski. Šijan, da. I onda je, znači, Miki Porsche je prešao kod Zemunaca, dobro, kod Dušana. A Dušan je tad već bio šef tih Zemunaca? Da. To je koja godina? Pa to je tako, 94. peta, otprilike. Ja ne znam, ne mogu sad da se setim da sam bio u Blicu još ili u Telegrafu, ili gde sam bio, Bog. U Borbi. Znači, u svakom slučaju, polovina 90. U Telegrafu sam bio, da. Da, u Telegrafu, brate. Da. I Miki Porsche me zvao i onda sam ja napravio slike, on ispred Porschea, u Porsche. Njega su zvali Miki Porsche, ali je vozio prvi Porsche u Beogradu. Porsche kabriolet. Da. To je isto verovatno bio Dušano. Tad su mu ovi dali Porsche, pa onda se protiv Šljuke da se mangupira. I onda je on dao tu neki intervju na dve, tri strane, četiri, naslovna strana, naravno, u Telegrafu. I onda sam ja bio u kontaktu, tada još nisu ni bili mobilni telefoni, bili su pagjeri. Da. I onda on pošalje poruku pagjerom, kao Katiću, javi mi se, ja ga zovem na fiksni telefon. I jednom ja pošaljem poruku, Miki javi se na telefon taj moj, ja mu dam fiksni. I zove nekom na telefon, ja kao, gde si Miki? Kao, ma nije Miki, ovde je Duća. Kao je Duća? A ti ne znaš u tom trenutku ko je Duća? Ne, nemam pojma, nikad nisam čuzni. Kaže, ajde, dođi, u 10, 10 nalaziš neko na Karabulim u stanu. Kaže, ajde, ima nešto ti ispričam, pusti Miki je sitna riba, dođi u Zemun. Znači,
Spasojević zna da si ti novinar, ti si napisao... Da, zna, ispričao mu ovo, čitao taj intervju sa Mikijem, to se dešava recimo dva, tri meseca posle intervjua. I ovaj, kaže on, dođi, ovaj, uzmi taksi, ja ću ti platiti taksi, dođi u ulicu, pa nije u Šilerovu, ali u neki kafić, ne znam koji više, zaboravio sam, tamo negdje blizu Šilerove. I ovaj, i ja sednem u autobus i ne uzmem taksi, sednem u autobus, pošto tad nije bilo, bile su plate ono, bukvalno 3-4 marke. I malo dete, treba za mleko, treba ono. I otko znam da će budala da plati koje uopšte, da je stvarno. I ja odem i stignem u taj kafić i u tom kafiću, sećam se dobro, tad su bili Dušan, bio je kum, bio je pokojni Šuca, onaj Arkanov, najbolji drug. Miki nije bio, ne znam, bilo još nekoliko njih, možda Bagzi ili tako, možda i nije, a da, Bagzi je bio u tom, kod Čumeta, u Sučinskom klanu. I tu se ja upoznam sa njima. A kako je on tebi tad izgledao kad si ga upoznao? Bio, jesi ti pomislio, ovo je šef mafije? On je rekao, on je rekao, ja sam Dušan Spasojević, ovaj, futbaler, ovo su moji prijatelji. Jer on stvarno bio futbaler? Jer znaš, jeste igrao nešto u Nemačkoj i ne znam gde je ovde negdje igrao, da li u Radu ili tako nešto. Dobro. Bio futbol, gledao sam ja, igrali su oni mali futbol skoro svaki drugi dan. I gledao sam kako igrao i stvarno igrao odlično. Ali mora uvek da pobedi. I u futbolu i vaterpolu kad smo igrali na tom bazenu u Šilerovoj žele. Znači uvek mora da pobedi. I tad smo se mi upoznali, on je rekao, sad ćeš sa mnom da sarađeš, pusti Miki je ovo ono. Ja ću da ti dajem informacije i stvarno on meni bio odličan odličan izvor informacija. Čak i posle kad sam prešao... A kako je to funkcionisalo, to informacije? Desi se nešto, vi se čujete, on ti kaže, vidi, to je, neko ubistvo se desi, on ti kaže, to je to. Da, ja mu pošaljem poruku. Ja se sećam tih vremena, ti si uvek znao pre policije u novinama. Pa da, zato što policija nama u opoziciji, pa ni Telegrafu koji nije bio neka klasična, ali recimo u Blicu posle. Da. Ja sam nastavio saradnju sa njim i dok sam bio u Blicu i urednik Hronike i zamenik urednika kad došao Voja Tufekđić i novinar, kad nisam teo da uređe više, pošto mi je bilo lepše da idem kod njih i da se zezna na bazenu i da dobijem informacije i napišem, šteta što tad nisu bili laptopovi, da pišem sa bazena. Da sam morao da dolazim u redakciju. A bazen postoji od Blica? Od koje godine? Kad su oni napravili taj bazen u Šilerovo i to? Pa napravili su kad su počeli da prave tu, kad su napravili zgradu, to je bilo neke... To je kraj 90. Sad je teško tome. Ja mislim da je... Ne. 93. Treba brdo. Četvrti. Stvarno? Da. Opa. Sigurno. Dobro. I tako... Znači, desi se nešto, ti ih pozoveš, on kaže, vidi, to je to. A da, ali sve su znali. Jesi znao da je on bio saradnik službe? Spasojević. Pa to je veliko pitanje da li je bio saradnik službe. Znaš kako služba, ja sam s njima... imao razna putešestvija. To su uglavnom legijni ljudi imali te legitimacije službene. E su oni od početka bili zajedno? I sad, na primjer... Spasojević, Legija... Dušan obično... Ne, nisu od početka. Dušan... pa vidi, tad kad sam ga upoznao, bio je Šuca. Živ. Da. Šuca je bio Arkanov... Šuca kad je ubijen. Arkanov najbolji prijatelj. Kad je ubijen Šuca, ispred kuće ga neko sačekao i ono ispalio mu rafal u glavu. I sećaš se, ti si i tad bio, ja mislim, u Blicu. I mi smo to u Blicu objavili i Manjo je našao, ja sam objavio tekst, a Manjo je našao neku ilustraciju, ne znam komu našao stvari, ali on insistirao da se objavi, kako 15 pušaka upernu neći u glavu, kao neki crtež, i svi pucaju u tu glavu. A njemu je stvarno bila, i pre toga je on imao neku plastiku, bila mu je na frontu negde razneta glava, pa je imao tu neku plastiku u glavi, a ovi su ga bukvalno, to Voja Amerikanac ili ko, njihovim tadašnjim rečnikom, sašio ga, brate, da mu nije ostalo od glave ništa. I sad ovi su poludili, tad su već bili, oni su bili prijatelji od početka, da, rekao sam. I onda je došao Dušan, a ti si bio tad tu, u redakciju Blica. Došao je Dušan, neki Asterix koji je bio kod Šuce i ne mogu sjetiti ko je treći bio, da li Bagzi ili ko je bio treći. I došli su i kao, ko je, ajde tekst, kao tekst. Kao, još kad vidio da mene i pita me ko pisao tekst, ja sam pisao. Kao, dobro, a oni mi čak i dali te neke informacije.
kao tekst je okej, ali brate, žena kad videla sliku ovo, razneta glava, palo u nesvest. To je Aleksandra koja se posle udala za Legiju, Šucina žena tadašnja. I ona je u stvari njih, i ti si me pitao kad Legija s njima. Znači, posle toga Aleksandra upoznala Legiju sa Dušanom i tada, tad se oni odvajaju od Čumeta i počinju kao posebno zemljski klan. Oni se odvajaju od Čumeta kad? To je poslovno kad je bio pokušaj atentata na Čumeta, je li tako? Pre da, toga? Kad su kad ga ono, pa pre toga, ali ono kad ga trovala žena, to otprilike su bili još uvek zajedno, samo što Čume nije znao da mu rade o glavi i da su nju praktično primorali da... A kakvi su oni bili ljudi? Spasojević, Luković, ovako? Spasojević, bili, Spasojević ova serija, kako se zove? Kako se zove? Klan. Jedino što je ovaj glumac skinuo duše, ja ne znam odakle su gledali i gde su imali koji snimak. Znači, ovaj glumac koji je skinuo Dušana, znači, original, nervozan, stalno u nekom pokretu, spidu. Nema mira. On nije pušio, na primjer, ali stalno uzima one, pošto svi pušili Tompus ispolo iz kamiona, pa imali pun kamion onaj Tompusa, Romeo i Julija. Da. I, i sad ono, znaš, ima, svaki Tompus ima onu, foliju, ona papirić, onu plastičnu, da. ne, plastičnu onu Aha. kutiju, pa otvoriš kutiju, i onda on ono neko puši, on odmah uzme onu kutiju i polomije, izmrvije, cigarete, nešto. Znači, toliko je bio stalno nervozan, ja to ne mogu da objasnim. Ali nikad nije, na primer, nikad nije nikog od njih tuko ili nešto. Oni su imali strah od njega. Drugo, Dušan nikad nije pušku uzao. On imao pištolj u ovoj onoj pederuši torbici i stalno je nosio taj pištolj sa sobom. Imali su oni tamo neke kazne kad neko se napio. Naprimer, nije dozvoljavao da piju. Ili da se drogiraju, što ja znam. Tamo jedini koji pio i drogirao se, a da Dušan znao je Legija. Da. I sad, na primjer, sećam se Vlada Budala, nešto zezno. Bio u nekom kafiću i tamo nešto, da li se drugirao, što je radio. I ovaj to sazna, neko kaže Dušano. I Dušan ga kazni da sedi u dnevnoj sobi, na primjer, 7 dana i samo da gleda TV. Ima pravo da gleda TV i da sedi u toj sobi. I stvarno čovjek sedi u sobi i gleda TV. Mi prolazimo, dolazimo, baze na vama. On se po ceo dan sedi i ne mrda, samo gleda TV. Tako da... A ko je sve bio na tom bazenu? A kum, na primer. Kum. Kakvi su ljudi bili? Dobro. Kum je, na primer, bio tako duhovi čovek. Znači, kao... ja sam to čuo samo od Nenada Jezdića. Da sad bude s tobom, na primer, 15 minuta i skinete govor, mimiku, pokrete, gestikulaciju, sve živo. Znači, kum, vrhunski glumac bi bio. Da se posvetio. Sećam se kad došao onaj... Dragan iz Niša, što žive u Argentini. I znaš ono što Ceca išla, pevala mu na svadbi, ne znam kako se... Dragan Jovano Janković. Neki veliki biznismen. Da, mafijaš. I on je imao nešto, oni su mu pozajmili neke pare za neku drogu koju on dovozio iz Latvije i onda mu to padne, taj brod, ne znam koliko kila, u Holandiji i njega uhapse i bio u zatvoru 5-6 godina. I kad izašli iz zatvor, on dođe, ja sam slučajno bio tad u toj Šilerovoj, i on dođe i donese dva kofera puna neke garderobe i sad svakom poklanja neke majice, košulje, cipele, ovo ono. I onda odemo, ovi ga izvedu na ručak u neki Dukat, sećam se, u Zemunu. Kafić, da, restoran. I sad tu, a on smešno priča nišlijski, ali ono dibidus nišlijsko-bugarski. Nijedan padeš da pogodi. Kum ga tako skinuo i tako imitirao danima posle toga, da smo se mi svi umirali smo smeha. Da. Tako da, da je kum bio neverovatno. Naprimer, ova braća Simović, potpuno normalni momci, ništa. Niko ne bi rekao. A evo, naprimer, taj kum, kakav je bio, a on je bio najveći ubica tamo. Da. Uz Sretka Kalinića. Nikad ne bi rekao da je on ubica. Pre sam mislio da je Dušan da ubio 100 puta nego ovaj kum. A ispostavilo se u istrazi da Dušan lično nije, bar mi ne znamo da je ubio nekoga. Ja sam ujutru došao kod njih, nešto dogovorili smo se pre toga, na primjer oko 10 sati, kupio sam novine i vidim kad su bili onog Cunera u Zemunu. I sad, to je takav snimak policija, valjda napravili, ne znam ko, ili ovi novinari kad su došli. I sad on je, kako je bio u autu, i sad otvorila su se
vrata od auta i on je ispao i glava mu upala dole i oči otvorene. I sad kad okreneš samo novinu kontra, izgleda kao da sedi, razume? Ali taj pogled, to tako straubalno čovjek, ja im donesem i pokažem im. Nisam ja znao tada da su oni to uradili, to vam posla. Pogotovo da je kum uradio. Ja dođem tamo i kuma nema. 10 sati. Gde je kum? Kao, ma nešto je umoran, spava još. Ja, znači, kum je bio taj pucač u bitu. Znači, nije bio tu, slonjen je bio. Ja im pokažem tu fotografiju, rekao, pogledaj ovo kako je čovječ. Kaže ovaj Simović, baš pošto sam počeo nju, kaže, Katiću, nemoj da nas plašiš, nosi toga. Kao nosi to dalje, nemoj da nas plašiš. Ovde sa tim slikama. Tako da su to manje više bili ova druga braća, isto neki bez, ne znam više nikako su se prezivali. Oni su izašli sad, bili nešto 15. godina osuđeni. Krasmanović, da. Pa oni isto ko dva, ajde da ne vređam ljude sad, ali dva, najobičnija neka momka koji mogu na pijaci, na Zelenom vencu nešto da prodaju i to ti je... Znači, tamo je najopasniji u stvari bio Spasović, je li tako? Spasović je bio najnervozniji, on je bio vođa te ekipe i on je naravno njima naređivao sve. Međutim, posle ono što sam čitao i na sudu što sam slušao, bili su oni tekako surovi, Nino i ovi šta su radili, jer oni su kontrolisali tu, svako imao svoj kraj. Naprimjer, Nino kontrolisao Karaburmu, tamo gde sam ja živeo. I sad on normalno podeli, ne znam, ima 10-15 dilera i on im podeli 50 kila droge i onda treba da naplati to. Onda ovi neki se drogiraju, neki potroše pare, neki, i onda ih on juri i naplaćuje. A dok ih juri, oni ih koriste razna sredstva mučenja. I kačili ih na neke lance i ne znam šta sve nisu radili. Tako da nisu bili, kao da su ono F šifre svi. Znači dvostruke ličnosti, majke mi. Ja kad sam s njima, brate, svakom bi krv dao, svi su normalni, sve super. Jesi znao čime su oni bave? Jesi znao se su kriminalci? Pa mislim, pretpostavio sam da, ali za ta ubistva i to ne tamo posla. Nikad niti sam učestvovao, niti sam video ja tamo ikad gram droge. I čak i ovi političari kad su dolazili, uglavnom su... Koga si viđao ti tamo na bazenu od političara? Ma, brate... Neće to kažeš. Ma, mislim, glupo je da pričam, ali ja sam i sad prijatelj sa mnogim od tih političara. Koji su bili tamo? Ali mene su molili da ih ja vodim, da ih upoznam sa Dušanom. Potpredsjednici vlade, na primer, neki glavni ljudi u strankama. Priznao si da si, mislim, priznao si. Govorio si u prethodnim nekim intervjuima da si upoznao Šešelja sa Spasovićem. Da. Da. Kako je to bilo? Spojio sam ih. Pa bilo je... Šešelj je nešto... Znaš ono da on, kad je bio kandidat za predsednika, nešto je... Znaš ono Arkana prozivio, kao Arkan stavio više puta čarapu na glavu nego ja što sam obuo na noge. I nešto i Legiju, isto u jednom trenutku, ne mogu više se sjetiti šta. Nije se ratovao u kampanjama Šešelj. Da, nešto Legiju. A sad oni su znali da sam ja dobar, da pratim opoziciju i da sam dobar sa Šešeljem i da stalno idem na konferencije za štampu, intervjue, izjave sa njim i to. I jednom ja u Blicu, tačno znam gde smo bili u ovoj, gde su reportaže, Mevorah i ona mala, ne znam kako se, sećaš se? Da, da. Ona mala sa Sedlasima, ne znam kako se zove. Ja bio kod njih, izvoni mi telefon, tad su već krenuli mobilni telefoni. Ja se javljam i kaže... Dušan Spasović i kaže, Katiću, evo nas na zemlju, na putu za Novi Sad, stigli smo džip sa Šešeljem. I Šešelj u džipu i mi smo ga opkolili, špansku kragnu mu držimo, a to kad likvidiraju ljudi. Jedan auto ide iza, jedan ispred, usporava ga i ovaj treći prolazi sa strane i puca. Kaže, evo sa Šešeljem smo sad, pozovi ga i pitaj ga koga opkolio to sa tri Audija. Čekaj, te li su da ubiju Šešelje? Slušaj, ili su ga zastrašivali? Ne znam. Pozovi ga i pitaj ga gde je krenuo i koga opkolio i da li da ga likvidiramo ili da ga ne likvidiramo. Ja, znaš, okrenem Voju, rekao, zezaju se. Ja okrenem Voju i Voja se javi na telefon. Rekao, jel puteš za Novi Sad? Kaže, da, odakle znaš? Rekao, pa je te opkolio neko? Kaže, opkolili me ovi tvoji zemunci, hoće da me ubiju. Ja i pozove i kaže, rekao, on je, ali nemoj da se zezate, čovečanje. Ja ga je, nećemo, kažemo, nemoj da se plaši. I posle toga su se viđali, jeli? E, posle toga,
Ma on je bio tad predsjednik Zemuna. Aha. I tu je Pana bio njegov telohranitelj. A Pana bio njihov komšija u Šilerovoj, tri kuće bukvalno od njih. I Pana tu dolazio povremeno, znao ih. Pošto i on volao da bude u tim krimi džimi vodama. I, i onda su oni, kad su pravili te zgrade, imali su ideju da prave još neke zgrade po Zemunu. I trebali su im dozvole. Oni su imali neku registrovanu firmu za građevinsku firmu koja se zvala Power Group. Dobro. Jaka grupa. I njima je Šešelj, ja mislim, prvenstveno trebao za to da ga oni finansiraju u kampanji, a da im on to posle omogući preko Pane da oni dobiju te dozvole i da grade te zgrade, stanovi i da prodaju. I onda, a slučajno se pogodi, jako Šešelj, kaže Šešelj, tad su bili neki dal predsjednički ili koji izbori, više ne znam, pošto sa godinama to slabo stojim, ne znam ni koja je bila godina, i kaže Šešelj, ajde molim te, ti krećeš se svuda, znaš razne tipove i bogate i siromašne, treba mi neko od ovih bogatih da mi finansira kampanju, sve što doneseš dobijaš 10% odmah. I ja Ti se daš u posao. I ja se dam u posao i kažem Dušanu, rekao, šta misliš ti da mi finansiramo, da finansiramo kampanju Voji Šešelju? Kaže on, pa nije ti to loša ideja, može onda, treba će nam on tu po Zemunu. I onda on da meni, na primjer, ja mislim da tri puta, i prvi put 15.000, i Šešelj odmah da sekretarice izbroji, i odmah 1.500 meni u džep. sledeći put... Pa ne znam sad tačno, ali nisu bile neke cifre. 50.000 je bilo možda ukupno za tu kampanju. I onda su oni hteli da ga upoznaju. I on nije hteo ni slučajno da dođe kod njih. Oni su ga zvali da on dođe kod njih, kao poslaće neko vozilo posebno koje će da ga niko neće da vidi, koje će da ga doveze direktno, ima otvori se kapija, ide dole, iako Daš. Postoje neke kapije, ide dole u garažu. Međutim, on nije to da čuje, da kaže, postoje kamere na zgradi ovo i ono i da me vidi sad neko, kao to mi ne treba u životu. I onda se dogovore na toj čuvenoj lakat krivini koju držao, ja više ne znam, neki Šešeljev potpredsjednik iz Novog Sada. Da, to tamo u Zemunu, ono kad stari put za Novi Sad. Da, ona čuvena krivina lakat krivina za, kako zove, sad su napravili Pupinov most, ali tad to nije bilo, nego samo bila krivina koja ide za Batajnicu, odnosno za Novi Sad posle. I kako se zaboravljaju, ne mogu sjetiti kako se zvao taj čovjek, on je baš bio istaknuti radikal. I oni dođu tamo i dođu Šešelj. Draga Todorović je tu držao? Nije Draga Todorović, ne, koji je držao kamione. Aha. Na drugi, ne mogu sjetiti, nebitno. I tu su se oni videli. I sad ja nisam, naravno, ja sam sedao ovom u džipu kod Legija i Dušan su išli sa njim, razgovarali. I sad vraćaju se oni i oni su poklonili Šešelju neki pištolj, kao za uspomenu, i dali su mu neke pare. I to se sećam, a sad bi trebao da ustanem da pokažem. Aha. Jel mogu da ustanem? Možeš to. Kaže Dušan Spasović, kaže... Joj, Katiću, da si vidio, kad smo mu dali pare, kako mi brzo trpu žena. Ubiće me Šešelj. Tamo smo se pomirili nekako, sad će da poludi ako bude gledao, gde neće. Dobro. Ali sad evo da kažem što je istina, iza Šešelja. Posle su oni išli kod njega kući, pre nego što će da ode u Hag, i oni su mu predlagali da ga sklone negde, da ga kao niko nikad neće da ga nađe, kakav Hagov. Međutim, on nije hteo ni da čuje za to. Rekao je, ne, ja nisam kriv, ja idem tamo da ja mu kažem, da li si normalan čoveče? Kao idem da dokažem, kao i što dokazao. Rekao, čoveče, da li si normalan, ko će tebe da prvo imaš 10 godina da sediš tamo, ko će da te pusti? Ne, on imao neku ideju da će se vratiti za godinu, dve. Rekao, brate, imaš možda i doživotno odlediš tamo, ali 10 ti ne gine. Kaže on, pa šta? Kad se vratim, niko od vas neće da bude, kako neće da bude niko od nas? Pa njih će da ubiju, a ti si, koliko imaš godina? Ja tad imam valjda 48. Kaj, ti 48, tad ćeš biti drtina matora, umrećeš, naživa si. Kaže, naživa si se drtina matora. Znači, kad si počeo da sarađuješ poslovno sa Spasovićem i Lukovićem? Kako poslovno? Pa imao si zajednički biznis s njim. Koji? Pa novine su bile tvoje, a identitet.
A nisu bile moje novine. A kako čije su? Novine su bile... Bile su Ackove, pa Acko prodo njima, a oni prepisali tebe. Od Acka Jovanovića. A tu imam isto jednu anegdotu. Znači, izlazile su novine, no, mlađi gledalci ne znaju, Identitet, da. I to je bio vlasnik... Acko Jovanović, bivši direktor marketinga Večernjih novosti. Jest. I on je imao neke još oglašivačke novine, ali tako? Da, imao Hala oglase. Imao je taj Identitet, tad bilo popularno, ali imaš novine, kao sad, da. Portale. Da. I onda je on to hteo da proda. Ne, on je hteo da proda. I stalno Jurio kome će da proda. Da, i Peca Jovanović... I ti si u našo kupca. I Peca Jeremić, pokojni, da. Koji je bio naš prijatelj iz Novosti, Embarga, da. Koji je bio zaista sa Legijom veliki prijatelj i drug. I on je valjda to Legiji rekao, kao Acko hoće da proda, možda kupiti to za jeftine pare. I Dušan kaže, Katiću, šta misliš ti da mi kupimo, da kupimo Identitet i da ti budeš i direktor i glavni urednik. Sve. Rekao, prvo ja direktor niti znam da budem, niti hoću da budem. A drugo rekao, koji će vam đavo to bez veze, to su neki tiraži mali. Mi smo tada imali tiraž nešto 15.000. Mm. I taj zadnji broj smo štampali u 30.000, duplirali smo ovo to da. Kad su nas i ugasili posle. I sve se rasprodalo. Poslednje broj Identiteta bio je naslov na naslovnoj strani, to je uoči ubistva Đinđića, šta je pisalo? Dan pre ubistva, utorak je bio izašao Identitet, a u sredu je bilo ubistvo. Bilo je na naslovnoj strani Đinđić na meti slobodnog strelca, haški Srbi naručili zločin i slika Đinđića i ti ono što voliš, ona meta na glavi. I ti si zbog tog naslova i zbog tog broja posle bio 8 meseci u zatvoru? U Sabi? Ne, 3 meseca, 85 dana. Da. A oko tog Identiteta, moram da ti ispričam jedno... Čekaj, on kupi Identitet i ti hoćeš, neđeš... Ne, ja sam rekao, šta će ti to, koje će ti? Međutim, oni su imali ideju, meni kaže Peca, kao, ma nije loše to, neke kupe novine, hoće Legija da kupi Studio B. Aha. Znači, oni su Studio imali... Studio B? Da, oni su imali neku, kao ja ću da budem glavni urednik Studio B kad kupe. Znači, oni su ipak imali neku ideju da, tako da to, ono što sam ja mislio prvo da kažem, ali doćemo i na to, da li postoji neka politička pozadina, za koga su oni mislili to, znači, to nije mala stvar. Televizija, novine, možda čak i dnevne novine da se formiraju od Identiteta, to si mogao, imao si pravo po zakonu. Tako da je Legija tu imao neke ideje, verovatno je sa nekim on to, nije to bez veze. Ali koliko si dobro poznavao Legiju? Pa ja sam njega upoznao preko njih i ne, ništa specijalno. Kakav je on bio tip, tad, u ta vremena? Čekaj, polako redom da ti ispričam. Hoću da ti ispričam neke zanimljive stvari. Oko te kupovine Identiteta. Aha. I sad na kraju tamo ovamo i dogovore se oni da kupe od Acka. Acko moj veliki prijatelj. Radio sam s njim, ja sam pisao kod njega i to. Oni mi super prijatelji. I sad dogovore se valjda za 150.000 maraka da kupe. Da, ta su bile marke još. Da. I sad dali mu odmah nešto kao kaparu na 10.000 i onda to dok pređe u APR-u na nas. I u APR-u sam ja bio 70% vlasnik, 30% Acko. I sad posle toga... Znači oni su se dogovorili da kupe većinski, ali 30% Acko ostao. I posle toga daju meni pare da nosim Acko. Ja sam tad imao para koliko hoćeš, to je anegdota koju ti pričam. I sad daju mi 15.000. Ja nosim Acko, a znam Acka mnogo dobro, Acko je ovako jedan duhovit čovjek i super lik. I sve po 50 ovih maraka. Ja uzmem, a tad sam imao para koliko hoćeš, nikad nisam imao više para nego tad. Ja uzmem i izvučem 50 evra iz onog pakolja od 15.000 i ostavim i dam Acku. Ok, sledeći put, posle ne znam 15 dana, nosim mu novih 15.000. I opet izvučem 50. Da. I donosim mu treći put i opet izvučem 50. Znaš, i dajem mu, kaže on, Bato, da ti pitam nešto. Pita Jacko. Bato, ko tebi daje ove pare? Rekao, jel ti Dušan? Rekao, ne. Pa ko ti daje? Rekao, daj mi Bagzi. Kaže, Bato, moram nešto ti kažem. Rekao, kaži mi Jacko. Bato, nas Bagzi potkrada. Kako, brate, potkrada? Kaže, služi, kaže, uvek fali 50 maraka. Stvarno, majke mi Bato, 50 maraka fali uvijek. Evo, treći put fali 50 maraka. Rekao, jebat ću mu materu. Sad ću zovem Dušana, ovog sekunda. Nemoj, Bato, molim te, sve će nas pobiju. 150 maraka.
Da. Pa ne, nego zato što ono kaljaš im ugled. Ljudi, ono, fali 50. Svaki put po 50. Ej, ne smo stigli. Kakav Legija bio čovjek? Ej, Legija, upoznao se. Oni su te upoznali s Legijom. Da. Kažeš, Šiptar je bio, Spasojević je bio nervozan, ovaj drugi bio glumac, duhovit. Kakav je bio Legija? Pa Legija je bio nekako, bio je, trudio se uvek da bude ozbiljan, ali meni je uvek nekako bio smešan lik. Ali stvarno smešan. Dobro. Pa ne znam, brate, zato što sve te njegove izjave, Peca radio s njim neki intervju, ne znam više da li za Novosti, sećam se to ko da juče bilo, baš sam skoro prepričavao nekim prijateljima, morat ću sad ponovo da ustanem. Kao da te intervjue daje neka žena, kao nešto, sve nešto uvijeno, sve nešto bez veze. To je bilo kad su njemu, kad su uhapsili ovu dvojicu što su na Ibarskoj magistrali, ovog Ramba i ne znam onaj drugi kako se zvao, kad su ih uhapsili, i onda je on valjda imao s nekim neki dogovor da oni daju izjavu i da ih puste. Međutim, njih su odredili pritvor, zadržali, i on ukapirao da... Za ubistvo na magistrali. Na magistrali. Ubistvo brata Daninog. Daninog brata i funkcionera SPO. Jeste, ove trojke. Uh-huh. Kako se zove? Vučko. Da, da. Veselin Bošković i još trojica. Da, da, da. I on je, kad su ove zadržali, odredili im pritvor, on je video da se tu dešavaju ozbiljne stvari i da on gubi polako. I kaže ta, to se sećam dobro, kaže, ovi će da ostanu večito u zatvoru, dobit će doživotne kazne. Kao, ja sam tu uprskao stvari. Kaže, a mi ćemo doći dotle da nećemo smeti nigde da izađemo na ulicu, da će nas ili pobiti ili pohapsiti. I tu je on dao taj intervju. Koje je to godine? To je 2000... Pa, to je već... Prva, druga? Da, nije prva, druga. Koje je bilo ubistvo? 99. Treće. 99. je bilo ubistvo. Džinđića. Magistrali. Ne, Džinđića. 2003. Da, to je već bilo kad su počeli da kad da se to sve kad se sve to razotkrilo i kad su počeli da hapse već. Pa to je to, da. Da. Pa možda je bila kraj 2001. Tako nešto. Tako. Ali bilo leto, znam, na bazenu smo bili i sad Dušan sedi u jednoj ležaljci, ja u drugoj, a Legija stoji pored nas i kaže: Dušan, kad ti ću? Jesi vidio što moj brat dao intervju? Jesi čitao intervju? Rekao, ma jesam, čovječ. Šta, ma jesi, čitao, kakav intervju? Rekao, brate, intervju je da te Bog sačuva. Plači pičkast nikakav. To kažeš pred Legijom? Da. Kažeš, svega mi na svetu. Kaže Dušan, kad ću, jesi normalno, šta pričaš to? Tako govoriš u mom bratu. Pa ćeš te sad likvidirao, šta pričaš? A Legija ovako stoji pored, drži ruku u džepovima i ovako se klati i kaže... Što je najgore, Katić je potpuno u pravu. I kraj priče. Da. A inače, jednom pred kraj, nešto smo se vozili u tom, kako zove, u tom blindiranom, onom Mercedesu njihovom, i vozimo se nešto, tačno zna mesto na autoputu pre ove Zmajeve pumpe. I Legija nešto kaže, Dušan vozio, on uvek vozi, pored bio kum, a pozadnje smo bili ja i Legija. Te smo išli, nemam pojma više, ali valjda smo tu skretali pre toga, pa za Zemun. I nešto on istripovao da ja radim za policiju, da dajem policiji informacije. Legija. Dobro. I sad sedimo ja i on izvadi pištolj i stavi mi na nogu i kaže, a drukaš nas policija? Kažem, si normalan čovječ, koji ti je K? Kaže on, priznaj da drukaš ili ću sada te upucam u nogu. Aj puci, p***. I on sloni pištolj. Bukvalno ti rečima. I to sad kad pričam nekim prijateljima, niko mi ne veruje, mora se kunem u decu da mi poverovali. Ne, ja nisam imao, znaš kako, moj odnos prema njima bio, znaš, ja ništa ne zavisim od njih, nisam njihov vojnik, nisam ništa, ne radim za njih. Ako sam prijatelj. Tako se i ponašam, kao prema prijatelju. A čekaj, je li tebe neka država... neka policija, neka bija kontaktirala jer si ti bio blizak sa njima, a oni su valjda bili pod nekom obradom, ili nisu? Pre toga ne. Nikad nikom? Ne. Nikad nije pitao? Ne, do Sablje nikad nikom, ne. Da. Nikad nikom. A ko je tu koga nagovorio na ubistvo Đenjeća? Pa ja mislim da je to to je ona prava stvar o kojoj ja hoću da pričam. Vidiš, kad su ubijeni 903.
Draga Mašin i kralj Aleksandar. Tad su otkriveni ovaj počinioci, ali je otkriven i mozak operacije. Ono što su ovde ovi tražili i zvali su politički inspiratori. Da. Nalogodavci i inspiratori. Da, i oni su sumnjali na Šešelja, što po meni veze nema. Sumnjali su na Koštunicu, što takođe po meni veze nema, jer Koštunica nije znao ni gde se nalazi, ni one pare što dobio od koga beše, od Gadafi ili od nekih šejka. Ono ostavio onaj papir negde zaturio u neku knjigu, pa ovi našli posle, ne znam, Đinđićevi posle 3 godine taj papir sa parama, sa milionima. Znači, zna se da je politički inspirator ubistva i mozak operacije ubistva Drage Mašin i kralja Aleksandra 903. bio ko? Političar koji? Pa da vidimo istorije. Karađorđevići. Ne, Karađorđevići su samo platili neke pare. Dobro, oni su bili iza. Đorđe Genčić. Dobro, Đorđe Genčić, ministar policije. Jasno. Ministar policije bivši. Zašto? Zbog Karađorđevića. Pa da nije, ne, on je bio veliki obrev, on je bio veliki prijatelj sa on je bio liberal po ovom stranačkom opredeljenju, ali sa kraljem Milanom bio veliki prijatelj, Milanom obrevenju, ocem od pokojnog Aleksandra. Sa Aleksandrom nije. Pa bio i sa Aleksandrom, dok Aleksandar nije odlučio da se ženi sa on. On je bio protivnik Drage Mašin. I onda je pisao, Đorđe je pisao neka pisma protiv Drage Mašin Aleksandru. I Aleksandar to okarakterisao kao uvredu dinastija. To ti je bilo za novinare tad i za političare najteže delo uopšte za ljude. Kad uvrediš njegovo kraljevsko veličanje dinastiju. Da. I onda ga on da na sud i osudi ga na 7 godina zatvora. Znači, to se dešava bukvalno 2 godine pre ubistva. I ovaj ode... 901. Da, i ovaj ode i odleži godinu dana i puste ga, pomiluje ga, posle godinu dana. I on tad krene da radi sa svojim sestrićima, onaj Anta Antić. Oni su moji tamo iz Zaječara, Genčić i ta ekipa. Tako da su oni bili mozak operacije, a svi sad kao Apis. Da, Apis bio izvršilac. Pa čak nije, Apis je bio ranjen tad, on ništa nije uradio. Pa da, ali pokušavao. Bila neka guža, pa da, ali on je bio ranjen tad. Yes. Znači, Apis je, da kažemo, neki, čak je bio i ovaj brat od muža, prethodno, Drage Mašin, ovaj pukovnik Mašin. On je bio mnogo ozbiljniji igrač u toj zaveri nego Apis. A hoćemo li ovde saznati ko je bio Genčić 2003. Druge, treće. Viš koliko godina prošlo toga. I to je zaista velika greška tadašnje istrage što nisu uspjeli da utvrde. Oni su se nekako fokusirali i mislili da je da Šešelj stoji iza toga. Ali možeš ti da naslutiš ko stoji iz svojih kontakata sa njima? Kad si ti poslednji put imao kontakt pre ubistva Đinđića sa njima? Pa poslednji put možda oko, to se desilo 12. marta. 12. marta. Nešto oko nove godine. Posle nove godine su oni već su se razbežali, svi su bili po nekim štekovima, a žandarmerija kasni opkolila je Šilerovu u januaru. Sad ne znam tačno kog januara, ali oni su već otišli tada. Svi. Znači napustili. I koliko kasni naša policija. Đinđić je otprilike znao da oni to spremaju. Sa kim su spremali, jako je teško. Ima neke, ali to su sve poluinformacije, mislim, naravno, to mora istraga da utvrdi, mi možemo samo da pretpostavimo i da nagađamo. Moguće da je nešto Marko Milošević. Ili neki stranci da iskoristili njih kao... Ali su stranci, na primjer, meni pričao čovek koji je bio desna ruka ovog Dušana Petrovića, znači bivšeg ministra pravde, bliskog čoveka Đinđića, bivšeg ministra pravde i ministra poljoprivrede i jednog od najpoverljivih ljudi Đinđi. Pričao mi jednu priču kad je Dušan, njemu je Dušan pričao, taj Petrović, kad je pričao sa nekom delegacijom, ja mislim nemačkom, i kaže, i oni su mi rekli to i kad sam ja razmislio posle kući šta su mi rekli i počeo da analiziram, ja sam ukapirao da su mi oni u stvari rekli da je Đinđić pušten iz vodu i da će biti zbog Kosova likvidiran. Pa da. Zbog promjene politike u Kosovu. Pa da li zbog Kosova, da li Bog te pita. Mislim, ima tu milion stvari. Ta privatizacija, pitanje je bilo
Znaš ti koji, ne znam koliko se sećaš, ti koji je rad bio oko privatizacije ove fabrike cementa Popovac samo. Da li će Amerikanci, da li će Englezi, da li će Nemci, ko će i da kupi. Oko privatizacije fabrika duvana i svih tih. U svakom slučaju, mislim da Dušan i ovi da čak nisu ni znali, niti su imali veze sa tim. Ovaj, i da je to, ako postoji... Nisu znali, nisu znali za ubistvo? Za inspiratora. Za ubistvo su znali, kako nisu znali. Da, pa dobro. Ali za čoveka koji je stajao iza toga i koji je vukao konci i koji je, da kažem... Misliš da ih je Legija navukao? Da. Da Legija zna, da, jedino. Da, jedino je on, ako je postojao, jedino je preko njega to išlo. Sad to koji su kontri bili, Aca, ovaj, kako zove, general Aca... Tomić, onda ovaj... ovaj političar iz Hrvatske i vlasnik Gavrilovića, kako se zove, pokojnik isto. Da. Bora, bivši predsednik vlade RSK. RSK, da. Stade mi sad mozak. O, Bože, kako, Bora. Mikelić. Da. Onda kome Legija pisao pisma, Tijanić, to isto nema veze sa životom. Kome još beše pisao? A čekaj. Pisao ovom iz Čačka, Velji Iliću. Šta se... Ne znam, koja ti, kaže, ti si negdje ispričao da si jedno pismo, čije, Šiptarovo, Spasovićevo, Legino nosio Tijaniću. Jesu. Kako? Pa lepo, ovaj znao da sam ja dobar sa Tijanićem, čak su oni nudili Tijaniću da piše za identitet kolumne. Jel Tijanić dao meni neki... Jel istirano bilo, piše koliko hoćeš da košta? Da, Tijanić je dao neki intervju za identitet... I tamo je svašta ispričao, vidiš, to bi trebalo se nađe taj... Da. I sada se objavi možda. To si ti pravio sa njim. Pa ja mislim da jesam ja, više se ne sjećam. Mislim da jesam. I on je, ili je njegov autorski tekst bio, više ne znam. Uglavnom, on je rekao, ako Đinđić preživi, Srbija neće. Jeste. I to je valjda bio naslov. I to se Legiji svidjelo, pošto verovatno imao još tada, ne znam ni koliko je bilo to pre svega toga. Ideje, da. I onda je rekao, idi kod Tijanića i kaži mu, nek napiše cifru, bit će mu plaćeno da piše za nas svoju kolumnu. I ja odem u Taylor kod Tijanića i baš sedu tu, ja mu ispričao, rekao, brate, sad ti je prilika da se obogatiš, samo kaži koliko, kaže Tijanić, reci im da nemaju oni tih para. Nije teo. I kad si prenao tu poruku, kako su ovi reagovali? I onda, pa dobro, šta da reaguju, neće čovjek. I onda je Legija napisao neko pismo, žao mi što ga nisam otvorio da pročitam. Nisi pročitao? Ne. Kad je to bilo? I odnesen Tijanić. Možda se setiš? Pa to je bilo baš možda mjesec dana pre ubistva. Samo? Da. Ne, više malo, pošto ja njih nisam vidio od decembra mjeseca. Od nove godine ih nisam viđao. Tad su već bili znači, bilo negde pred ali kraj, bilo možda novembar, oktobar, novembar. I ja mu odnesem to pismo i u Taylor isto, što on non-stop visi u Taylor. Pa sigurno znaš. Da, pobio sam ja tamo. I on uzme, otvori, pročita, pocepa ga, baci u korpu na one sitne komandiće, baci u korpu i kaže, reci ti Legiji, neka svako radi svoj posao. Tako da to mogla se shvati. Sad ne znam šta je pisalo unutra, ali mogla se shvati i ovako i onako. A od drugih, da ne kažem, Tijanić je, Bog da budu dušu proste, bio novinar, ali... Ali interesantno kad je Legija, kad se predao i kad su ga saslušavali, tražio da dođu dve osobe. Znaš to? Ne znaš. Jočić? Ne. Tražio da dođe Tijanić i da dođe Guri. Stvarno? Da. Za Gurija sam čitao, nisam za Tijanić. Da, Tijanić je prisustvo. To je pozdano. To je jedan kroz jedan. Tijanić je prisustvo njegovom tom prvom iskazu za slušanje. Da, a Čeda Jovanović? Da, zašto te pitao? Pa dobro, pa Čeda... Ispredaju se legende, on je bio stalno s vama na bazenu, kupao se, ili jeste ili nije? Pazi, da ti kažem... I da jeste, ne bih mi rekao. Ne, dolazi u Čeda, to nije sporno ništa. Čeda je bio... Kao što sam ja bio između Šešelja i Dušana, tako je Čeda bio između Legije i Đinjića. Znači, čovjek za vezu. Ode da kaže nešto, da ne bi telefonom, da ne bi prisluškivali ovi, oni. Razumeš? Treba ovo, treba ono. Mi smo nagovarali, njima Đinjić nudio i Dušanu i Legiji, svima. Đinjić im nudio šta ste radili, radili ste. Ubijali, prodavali drogu. Prestanite,
ubacite pare u legalne tokove, niko vam žute banke neće uzeti, imate svi preko milion, on je znao da imaju preko milion, a imali su ko zna koliko miliona, 10-15 sigurno, možda i više, i radite legalno, kao što je Čume počeo da radi legalno. Prihvatio samo Čume. Da. I onda su oni odmah počeli ovaj, prvo legija za Čumeta. Baćo, baćo, nema para, ne plaća vlada, imitira Čumeta kako, ovaj, kako mu Čume govori da, da se zezno što, što ušao u taj legalni biznis. To nije bila opcija ni u jednom trenutku. Znači, ono što znam, svi smo nagovarali Dušana. Dobro. I ovi iz ekipe, i Bugsy, i ja, i ovaj, onaj Saša Alex. I onda se on dvoumio u nekom, ali mislim da ga legija odgovara toga. I ovaj, u jednom trenutku on kaže, ma ne mogu, razmišljao sam čovjek, Katiću, ja sam odrastao na asfaltu, kako ću da izađem svojim drugovima na oči, ja sutra da budem u delu i s kravatom. Pa kad vidim sve ko nosi kravatu, rekao sam, tu je venti sunt, nikad neću da obučem u delu i kravatu i košulju. Da. I stvarno bio stalno tako u crvenim trenerkama ili crvenim pantalonama, crvenim ili žutim patikama i ono što su nosili ove skupocene majice, zaboravio sam kako se zvaše ovaj marka, ono sa crtanim junacima, a to je bilo tad, ovaj, nije bila ni jedna majica ispod 300 evra. Stvarno? Da, da. 300 evra majica bilo. A kaži mi, dešava se ubistvo Đinjića. Gde si ti tad? Dakle, ti kažeš od nove, u redakciji. Od nove godine, drugi ja na treću. Ja sam u redakciji. Gde si radio tad? Pa Identitet. Aha. Identitet, to je taj broj čuveni što je, dakle, što je bilo u utorak izašlo na naslovnoj strani. Da, pre toga ti imaš naslov Đinjić ne biti slobodnog strelca. A sutradan držimo kolegijum i Đinjić ubijen. I ti naravno nemaš pojma da će da bude ubijen Đinjić, je li tako? Pa nemam pojma, zato što je, pazi, to je iz ovog opet Šešelj. Dobro. Šešelj nam Laufer javlja. Feljton koji je ostavio svima i tebi ostavio sigurno. Dobro. I niko nije smeo da objavi to pre nego što otišu u Hag. Svima dao u štampanoj formi kao, nije kao knjiga, ali pošto nema korici to, ali bukvalno napravi ono kao sve što, kao skripte, sve što su njemu razni tipovi za koje on pola ne zna ko su, javljali, što je mnogo od toga bilo tačno, mnogo je bilo netačno, ja sam to posle pažljivo ovaj, analizirao i čitao, mnoge stvari su bile ovaj, netačne, na primjer, evo sad, pisalo je tamo da Laufer javlja pouzdani izvor da je Rođa, onaj general Rođa, ubijen i da je zakopan negde na ledinama, da je bilo toliko hladno vreme, što Šešelja ubedilo da je tačno, da je toliko bilo hladno vreme, minus, i zemlja tvrda da nisu mogli da iskopaju raku da ga ubace i da ga sahrane tajno. Dobro. Da. I to me Šešelj nekoliko puta kad smo negde putovali, ovaj, kad je on išao na ovaj, promotivne ovaj, političke kampanje tamo u moj kraj, onda sam ja išao sa njim nekoliko puta. I sećam se u kolima, pitao je kao, ajde proveri kod Bugsya, kod ovih, da li je to, Bugsy navodno treba da zna, da li je to tačno za Rođu. I ovaj, posle se ispostavilo da nije tačno, naravno, da je Rođa bio, ne znam da biš bio, u Rusiji, gde su ga ovaj. Tako da mnoge stvari nisu bile tačne. Ali ovo, pa što smo mi krenuli sa tim feljtonom, i krenuli smo od najsvežijih stvari. Dakle, to su zapravo Šešeljeva saznanja, to je bio to taj naslov. To što su njemu javljali razni ljudi iz BIA, iz i vi sedite ujutru 12. marta, imate kolegijum za sledeći da, da, i da. Kako saznajete da se desio? I ulazi sekretarica Jaca i kaže nešto izađe hitno, te zove žena, javili su da je Đinđić ubijen. Ko je Neša? Neša, kako se preziva? Novinar. Aha. Neša. O Bože. Ovaj bre s dugom kosom što bio u Tikeru. Pa Neša Tiker. Ne znam kako da, se Neša Tiker, kako bi se prezime? Neša, o Bože, kako se zaboravlja. On radi kod tebe tada. Da, da, dobro. Radi kod mene. I on, ovaj, recimo, 3-4 broja pre toga postavio 100 pitanja za premijera Đinđića. Dobro. I tu je Legija isto bio strašno ljud zbog toga, kao, ko ste vi Đinđiću? Znači da su oni to već duže vreme pripremali. Dobro. Ja mislim da je ovo čak možda i ubrzalo. Jer kad se pojavilo, oni su se plašili. Evo sad ovaj pojavljaju se i to. Bugsy već promašio kamionom, ovaj promašio Zoljom. Ne znam gde na Koponiku, ono kad su išli za Koponik. I ovaj, e sad, da je ta policija zaista bila Đinjićeva kao što nije bila. Da je služba analizirala, pošto imala
skoro 24 sata da analizira taj tekst i to što pisalo i da su malo više poveli računa, mogli da sačuvaju glavu čoveku. Čekaj, i Neša izlazi napolje, vraća se i kaže Đinđić ubijen. Šta se dešava tad? I ništa, mi odlazimo, pošto nismo imali ni TV u redakciji, odlazi svako na svoju stranu, ja sa Ackom, odlazim u neki restoran, ne znam više nigde, kod Groblja, gore na Voždovcu, i tu sedim u tom kafiću i sad ljudi gledaju ono i slušaju i razne reakcije, oni koji ga mrze, naravno, srećni su, vesele se, koji ga vole, plaču. U svakom slučaju, ja mislim da je to bila toga? Katastrofa za Srbiju. Kad su tebi uhapsili posle toga? Uhapsili su me sutradan. Sutradan u redakciji. Ne, u redakciji. I šta su hteli od tebe? Zašto su te optuživali? Zbog tog teksta? Da, kao ono bilo ispitivanje u BPOK-u. Pričaj sve što znaš o Legi, sve što znaš o Dušanu i sve što znaš o Šešelju. I to je 5 puta su me vodili u taj UBPOK iz centralnog zatvora i uvek isto pitanje. I onda na kraju, čoveče, jednom sam ja poludeo, bio neki mlađi inspektor tamo, ja rekao daj dovedi mi, a Karleuša bio prvi put, pa sam ja utripovao da on stoji. Draga Karleuša, otac Jelene Karleuša. Ja sam utripovao da on stoji iza svega toga, a on došao da vidi neki tekst da smo njega nešto pljuvali u internetu i nosio, kao što ovi čuvari u zatvor imaju neki onaj privezak sa jedno 20 ključeva sigurno. I stalno s onim ključevima ono mahom ispred glave kao da će da me ono svakog trenutka udari u glavu. I sad sam ja istripovao da je on ovaj glavni koji vodi tu akciju. I onda ja posle ono prošlo mesec dana, ajde posle mesec dana produže varedno stanje, ja rekao, ajde sad pustit ćemo posle mjesec dana. Produže varedno stanje još mjesec dana, rekao, ajde proći će tih mjesec dana kada prođe varedno stanje, pustit će me, pošto znam, nisam ništa uradio, nemam ništa, nisam ni u čemu učestvovao. Ni u prodaji droge, ni u ubistvima, ni u ovoj zaveri sa Đinđićem ubistvo. I oni me ne puštaju ni posle 2 mjeseca. I vode me opet tamo. I opet ista neki mladi izvoj, opet ista pitanja. Dajte ljudi, šta, nisam debil, 5 puta me pitate isto, šta da vam pričam, sve sam ispričao, šta znam. I rekao, i dovedi mi to Karleušu, jebem li mu sve po spisku ovde da ja njemu kažem. A ovaj kaže, tu je. Kao, zidovi imaju uši, kao, nemoj, zidovi imaju uši, kao, ovde, sve se snima, kao, šta pričaš. I tako, onda izdržao sam još mjesec dana. Onda si pisao pisma, pa mi u kuriru objavljivali, da su mi ostavali kurir. Da. Maja 2003. onda te puste. Pismo koje sam ja napisao Batiću i pošaljem po neki tip iz sobe, to je zanimljivo kako je išlo to tada. Pošto mi nismo dobijali, niti smo slušali radio, ni televiziju, nismo dobijali ni novine, ništa, nismo znali što se dešavalo. Gde beše rat u Iraku, počeo i završio se, ja nisam ni znao da je bio rat. I sad ja napišem to pismo, neki tip ide u posetu kod advokata. I kaže on, ajde, kao ja ću to pismo da izbacim, kome treba samo. Ja mu kažem Slobodanu Eriću, mom kolegi novinaru. I on stavi u Geopolitika. Znam Erić. I stavi to pismo, podigne ono patiku, stavi u patiku, stavi ovo preko, ode tamo i da advokatu, tamo pisao broj Erićevi, Slobodan Erić, i da Eriću i Erić donese tebi. Jest. Ili Sloba, ko je donao? Pa ne znam, ne sećam se, ali neko je donao u redakciju Kurira i bi to pukreno na slovu stranu. Da. Samo tamo ti svašta nešto napisao. Da. Pa sve što je pisalo stojim iza toga i dan danas, nemaš... I posle toga malo teorije. Te puste, tako? Da. Tako da, moglo bi se reći da smo te izvukli iz zatvora. Dok si ti bio u zatvoru, i to je jedno od velikih misterija, prvo, srušena je Šilerova, potpuno, drugo, ubijeni su Šiptari Kubo Meljaku. Da. I do dan danas nije razjašnjeno zašto je srušena Šilerova. Ali bih ja volio da ispričam kad su me pustili, kako to izgledalo. Dobro. Izvode mi sobe i vode me tamo u okviru CZ-a, ova jedna velika ovako kancelarija duplo veća od ove, i tu sede pomoćnik specijalnog tužioca, Radovanović se zvao, pokojni Dragan Radovanović, ja mislim, Dragan, da
koga ja znam iz kafane i sedeli smo 100 puta zajedno sa Šerom Todorovićem, koji tu isto koji moj advokat. Znači, sedi Radovanović, Šera, ja, tamo sedi Vučko Mirčić, istražni sudija. Radovanović je specijalni, ovaj, zamjenik specijalnog tužioca. I ne znam, bili su valjda još neki inspektori. I sad kako to izgleda? Vučko Mirčić, istražni sudija, kaže, ajde, ovaj, ispriča nam to šta je bilo, kako je bilo. I ja pričam, on crta Šeru u karikaturi. I ovaj, sad ja ispričam, kaže on, svaka čast, odlično si se branio. Sve si ispričao kako treba, samo si napravio jednu katastrofalnu grešku. Rekao, koju? Sudija kaže, uzeo si najgoreg mogućeg advokata, Šero. I sad ovaj, tu nešto pričaju i neko otvara vrata i zovu Radovanovića, tužioca, zamjenika specijalnog tužioca. Radovanović izlazi, priča i vraća se. I sad tu neka kao pauza i Šera kaže, ajde da se kladimo ovaj, u litar i kilo prasetine da on izlazi sad. Kaže Radovanović, pa nisam baš siguran da ćeš da dobiješ opkladu. Pazi ti kako oni pričaju, ono, a meni je te, ono, 3 mjeseca u zatvoru, brate, razmišljam, ostaću ceo život. Ceo život, čoveče, da. Hteo sam da kažem kako se ponaša naše sudstvo, kako se ponašalo tada, verujem. A čekaj, dan danas. I posle toga nisi optužen za nešto, ne ništa. A u policiji, kad sam bio, veruj mi da je meni Đinđića bilo žao 1000 i 1000 puta više nego bilo kog od onih inspektora što su me saslušavali. Da li su to ljudi operisani od emocija? Pa verovatno. Da li koji djelali? Ma da, posle mi nešto kao ovaj... Ma mene su optuživali, prvo sam bio optužen da sam 13. član Zemunskog klana. Pa sam onda pao na 42. član Zemunskog klana od 48. Dobro. Ukupno. Pa sam, onda na kraju optužen za kako se to zove? Utaju poreza, kao ovaj Al Capone. A kako ja da budem optužen za utaju poreza kad je direktor bio potpuno drugi čovjek? I na kraju ovaj, oslobođen sam i za to. Znači, na kraju si potpuno oslobođen od potpuno, svih ljudi. Kao pticu. Što bi rekla moja koleginica Ljiljana Kjeković, neki ljudi žive od nedostatka dokaza. Sti taj? Pa nisam. Da, dobro. Nego kaži ti meni, zašto je srušeno Šilerovo? Ti to moraš znati, bio si tamo koliko puta. Šta je to tamo bilo da je moralo se srušiti? Pa ja sam pričao sa nekim ljudima, na primjer neki Goran Radovanović koji je bio tada u Demokratskoj stranci tamo zadužen za Novi Beograd, advokat, i koji je učestvovao u tome. On misli da je to urađeno, da su bili tad nemoćni ovi, kako se zove, na vlasti, vlada, da su bili potpuno nemoćni, ovi su tad još u bekstvu, i Dušan, i Legija, i Kum, svi su u bekstvu u stvari, pohapšena neka Boranija, da. Što bi rekao ovaj, bivši premijer ovaj, iz Amerike, kako da. Zove. Panić. I onda, da bi ih isprovocirali, da bi oni reagovali, mislim, ja to je jedno objašnjenje. Ali bilo tamo nešto unutra da je moralo se sakriti? Ma šta je moglo da bude? Ne, bio neki podrum, bilo neko, su bile neke kako pare, sefovi. U podrumu bila ma, teretana. I zovamo garaže, ispred ovog objekta, ispred kuće je bila teretana. E su bile neki sefovi s parama, znaš li ti? Kako je moguće da iza njih... Pare su bile, za pare bio zadužen Vuk. Vuk, ovaj Vuković, koji je kasnije ubijen. On to držao negde na spratu, to bukvalno u džakovima su bile pare. Stvarno? Devize, da. I ja mislim da su oni stvarno imali kod sebe kad su ubijeni. A to sam čuo poslije od izvora bliskih, ovaj Bagziju, koji pobegao i koji ono... Jedini osto, svi su imali po jedan ranac, pun ovaj sa novčanicama od po 500 evra. Tad su već ušli ovi evri u optici. I da su imali po 5 miliona evra u svakom rancu da je bilo. Bog te vidio. I da je Bagzi, kad je bio u Grčkoj, kad se prebacio sa tim parama, da je telefonirao tom svom prijatelju koji meni ispričao i rekao ga je, brate, sedim u hotelu, ne smijem nigdje da izađem, imam 5 miliona evra u rancu, a kao da imam neke papire obične. Ne mogu nigde da ih potrošim, ne mogu nikom da platim ništa.
kaže, sedim u tom hotelu kao ludak, ne znam šta, poludeću, ne znam šta da radim više. Tako da ja mislim da je to ta priča 100% tačna, da su imali po ovoj... Ti onda misliš da su njih dvojica ubijeni ne u pružanju otpora, nego... Ja mislim da su ubijeni sigurno. Da su likvidirani namjerno. Jel ono kako to izgledalo i kako su nam, ono, ti si bio tamo? Jesam. Sećaš se, Dušan je bio kao 50 metara od te kuće u kojoj su bili i tamo je bila jedna garaža za auta od nekog lima. I on ležao, kao pored te garaže, ležao i pucao odatle sa nekim puškom i traljezom. Da, da, Kalašnjikov velik, ili tako nešto, ako se dobro sećam. Ma, bukvalno neki puškom i traljezom. Puškom i traljezom. Da, suni. Iza njega, bukvalno na metar tu, je zid betonski koji je visine pola metra možda, a tamo je neka šuma, prašuma, džungla. Znači on mogao, brate, ako je već što bi ležao iza garaže, dotle, je da, pa što da. Bi pucao na 100 ljudi, zna se kako žandarmerija i kako hapse, specijalne jedinice. Za obično hapšenje dođe, gledali smo 100 puta za ove kriminalce, dođe po 20 ljudi. Mogu da zamislim koliko tad bilo ljudi. I on će sad protiv njih 50 da puca i da se bori, a možda preskoči da ode tamo i da ga ne nađu pola godine. Tako, drugo, nijedan metak nije probušio, ja sam gledao pažljivo, nije završio u toj garaži. Nije probušio. Znači, li, oni su toliko precizno pucali, brate, i svih 10 u glavu. Da. Kum sa bombom, evo, sve je potpuno pogrešno. Kum je uvek bio s Kalašnjikovim. Nikad nije. Ovaj s pištoljem, kum s Kalašnjikovim. Sad ovaj spu... I kako pobegao dotle iz kuće sa tim onim, koji, znaš koliko to teško. Koliko... I kako Bagzi pobegao s parama. I Bagzi pobegao s parama, da. Mnogo je to sumnjivih stvari. Da. A jesi Zvezdara nekad upoznao? Ne. Jovanović? Nikad. Nisi li čuo za njega pre? Ne. Da. Ne, bio je neki tip... Uf, oni su prvo išli u neko preko puta bolnice. Bio neki bilijar klub. I tu su se prvo skupili, tu su stalno dolazili. Kod Zemunske bolnice? Da, preko puta Zemunske bolnice na onom uglu prema Prvomajskoj. Ono što ide jedna Prvomajska, druga... Otona, ne znam koja je ona, nije, ne znam kako se je ona. E, tu na uglu, sad ne znam šta je to, tu je bio jedan bilijar klub i tu su oni dolazili stalno. I tu su mi jednom je bio neki tip, ali to nije niko od njih, ni Zvezda, niti... Bio je neki tip, da li Subotić, i Dušan rekao kao, znaš ti Katiću, da... A on tebe ne zna. Kaže, bolji nemoj da sazna nikad ko sam. I nikad me nikad mi nisu rekli ko je. Tebe je Čume upoznao sa Spasovićem? Pa ne znam, ali tu je, oni su bila ekipa, da. Nije, upoznao me rekao sam ti malo pre, Miki Porše. U stvari preko Mikija Porše. I kad su oni zaratili sa Čumetom, ti si prekinuo kontakte sa Čumetom? Pa da, on je i nestao tad brzo, ono, trovanje, pa ovo, ono. Linja buha. Hteli, pa kad pucali na njega, pa kad mu digli ovo defense road, ono, kad su digli sve, ja sam tad rekao, to je vrlo važna stvar. Aha. To jutro sam došao kod njih i tu su bili svi, i Legija, i Dušan, i to. Jutro, mislim, 10-11 sati. Jutro posle defense roada, posle napada na Čubetu. U 4 ujutro se dignut u vazduh defense road, a ja sam u 11 sati bili 10 kod njih. Aha. I sad tu oni nešto pričaju, ono, mozgu. Ja kažem, vi niste normalni, majke. To svako zna da ste to jedno vi mogli crvene beretke da urade. Ko je to mogu drugi da urade osim vas? I sad ste završili karijeru, sad će vas pohapse sve i to toliko ste pametni. I što oni kažeš, ti to kažeš? Kaže Legija, Katiću, nemaš ti pojma. Kako nemam pojma? To je posljednja opomena Đinđiću i ona koja je pametna shvatit će to. Da se otkači od Čumeta, da otkači Čumeta, razumeš? I da kao snima nešto. I on njima nudio, ja sam to rekao. On im je nudio da legalizuju posla. Oni njemu kao nešto nudili Legija i to kao postavi mene za ministra policije, ja ću da ti rešim kriminal za mjesec dana. Sve ove što rade drogu i to, sve ćemo da pohapsimo, svi će dobiju po 20 godina i ova zemlja će ja procveta. To je Legija nudio Đinđiću. Legija nudio, da. Nije Šatrov, nudio mu. Ne, pisali su oni pismo i Đinđiću, nego to ovi neće da objave. Da. Vidi, a osim Čede, koga si video tamo od ovih? Ma neću da ti pričam. A video si? Samo... A naravno da sam video. Koliko ih je bilo? Više? A bilo koliko hoćeš. Iz tadašnje vlasti? Da. Iz koalicije? Da. Čekaj, ste ispitivali o tome u Sablji, kad si bio u pritvoru? Jesu ispitivali koji dolazi u Sablji? Pa nisu ludi da pitaju za svoje.
Kako da pitaju, to je vlast. Pa ne, pošto pričaš, pa to je vlast koji istražuje. Politički inspirator jedna logoda. Pa znaš ti koliko stvari oni nisu pitali o ubistvima koje čume u radio? Uh-huh. Ili neko pričao, oni kao, ba ne, to preskoči. To nas ne zanima. Milion posto. Kažu ti to preskoči, to nas ne zanima. Da, ne meni samo, nego mnogima, tim ljudima koji su znali to, koji su učestvovali sa njim. Uh-huh. Da, kao, ma pusti to ćemo drugi put da pričamo. Znači, bilo je na bazenu u Šilerovu i nekih drugih, a ne samo Čede. Pošto samo Čedi pričam. Ma bilo je kao. Ali vidiš ti da Čeda, da ti kažem ja iskreno, Čeda je jedini koji dan danas ne može da prežali Đinićevo ubistvo. Mm. Ono što isto možda zanimljivo... Čeda oni su razmišljali prvo da ubiju Čedu. Pa kao da će Đinđić ono, razumeš, kao opet posljednja opomena da bude, još jedna posljednja opomena Đinđiću, pa kao, ma, boli k Đinđića za Čedu, na kraju krajeva. Mm. Za Ciganče, tako su mi govorili. Boli njega k za Ciganče. Daj da... Sašijemo njega. Da. Da. Jesu nekad sve, kad saberem... Jesu nekad pred tobom pominjali to? Ma bre, pominjao Dušan nervozni, on je stopao, ubićemo ovog, ubićemo onog. Pa rekao je, ajde, ko je bio? Bio je narodni poslanik Demokratske stranke u tri saziva sa mnom. I ovaj kaže, po imenu i prezimenu, znaš šta, ti si mnogo dobar čovjek, svaka ti čast, ali u pogrešnoj si stranci i predsjednik ti je mrtav, ali još ne zna da je mrtav. To kaže Spasović, tom poslaniku. Spasović kaže poslaniku koji, poslaniku DS. Da, koji je 12 godina poslanik u Skupštini. I ovaj naravno to... Neću da kažem jer mi prijatelj, mislim, nema smisla. Ovaj reći ću kad bude kao Tijanić pokojni jednog dana. I ovaj naravno to ne prijavi. Ne. Ali, evo, na primjer, ovo, ja sam teo čak da se sam prijavim, pa onda rekao, šta će mi to na kraju kraja. Kad je ovaj Veran Matić istraživao Ćuruvinu ubistvo. Dobro. Jednom je Dušan iz Čista mira. Pita, Katiću, jesi znao ti ovaj Ćuruviju? Rekao, znao sam ga odlično. Kako si ga znao? Pa čovječe, radili smo prvu borbi zajedno. Sedao sam na njegovom mestu na stolici kad on nije bio tu. Dozvolio mi da sednem. Ja klina star čovječe. Posle sam radio s njim, rekao, bio mnogo dobar čovjek što se mene tiče. Stvarno, ja ću Ruvi obožao. I on me gledao, kaže, pum, mamu joj jebem u piču. Kome? Miri Marković. Ja sam to hteo Veranu Matiću u onoj komisiji da odem da ispričam, pa sam se savjetao tu sa nekim ljudima. Kaže, ma nemoj da se meri, ko će ti djavo to sad? To ti je Spasović, da. Vas dvojica ste bile negde u Šilerovoj. Da. I ja verujem da nije on imao razloga mene ništa da, da me nešto laže, šta bi me lagao to? Da. Znači, da se, evo, ti politički inspirator. Tako da, jedini koji imao razlog da se nešto ozbiljno osveti Đinđiću, po meni su ti članovi porodice Miloševića. Je li Đinđić bukvalno prodao ovog Miloševića? Mm. Isporučio ga još na Vidovdan. Pa tu su se vjerovatno sklopili razni interes. I stranaca i... A jedini koji mogao da ima i da plati Legi velike, velike novce je onaj koji iznosio borsko zlato u Rusiju na vreme i koji i sad ko zna koliko ima tamo. Misliš na Marka? Pa. Mm. I tu isto imaš neke dokaze ili... Pa ono što čista analiza, ne? Neko je to nešto isto... Nekad je bilo to objavljeno nešto. Mm. Da je jedino Marko mogao, i stvarno kad analiziraš ozbiljno. A drugo, ovi isto ti što su se muvali tamo oko Dušana i Legije. Cela ta ekipa, svi naginju nekako SPS-u. I taj Mikilić i šta ja znam. I ovaj bre iz televizije, kako zove. Dragan, bivši urednik televizije, što je bio u zatvoru 10 godina. Milanović. Dragan Milanović. Cijela ta ekipa, svi su nekako bliski SPS-u. Uh-huh. Mislim, da kako se zove, Koštunica da ubije Đinića. Pa veze s vezom nema. Šešelj bi mogao da naruči, ali on u ovom trenutku je totalno bio njima nebitan, da oni to, pogotovo kad je u Hagu. Razumem, jer ti kad nekog ubiješ, ti hoćeš da postaviš nekog, ko što tako. Genčić ubio ovog i doveo Karađorđevića. Da, da. Petra. A koga su htjeli da dovedu? Pa otkud znam koga su htjeli.
nešto su hteli. Pa, ne znam stvarno. Mada opet i tu nema logike. Koga? Sada možda vratiš vreme unazad. Da. I da se vratiš u tu neku... Još više biš u Žilaru. 90-ih. Još više biš u Žilaru. Pa, dećeš čoveče, to je stvarno jedno iskustvo i ono... Pa nema svako prilike da se s takvim ljudima viđa, druži, provodi vreme. S kim bi mogao bolje da provodim? Hoćeš da provedem... Pa dobro, neki bi rekli da to oni su kriminalci. Da napišem knjigu? Da. Ja sam počeo da pišem knjigu. I stigao sam do 49. strane. I? I ubio Vukovića. Dobro. Ja kajem jebote, ako ja to sad negde objavim, nema šanse da preživim. Ako su Vuka ubili, ja uzim i zapalim to. Ima, pa gradiš, zašto si to zapalio? Pa možda se setiš ponovno. Ko ti to rekao? Marić. A onda tera da pišem kakve su pločice bile u bazenu, kakve je u kući, kako izgledala kuća. Neću je čoveč, nisam ja modni kreator da ti opisujem kuće. Znači, neki kažu, iako si ti mnoge velike stvari, mislim velike stvari, velike otkrića si imao u svojoj karijeri u novinarstvu, neki kažu da si ti zapravo nisi novinar, nego si bio mafijaški drug, da to nije novinarstvo. Šta ti kažeš? Pa jedni kažu to, drugi kažu da sam bio ubačen naš čovjek u njihovim redovima. Ma naravno da nema veze, brate, bio sam novinar ceo život. Što... U čijim redovima? Pa u mafijaškim. Aha. Ali možda zanimljiva stvar, posle toga. Jer ti si bio baš ubačen. Čitao sam ovom poslednje, pretposlednje tvom intervju, ti kažeš, ručao si sa Spasojevićem i njegovom porodicom na desetine puta. Pa da, rekao, kako se zove, jednom prilikom je rekao Dušan, kao, ne znam, nešto sam mu ja, ne znam više za koga, nešto pomenuo, kažem, ma ne zanima me, bre, uopšte, neću da pričam, na primer, neko od tih političara, koji hoće se vidi s njim, kao, ma ne zanima, rekao, ma dobar čovjek, Katiću, drugo smo ja i ti. Mi smo pojeli 2 kila soli zajedno. Da to onda mi dolazi neki političar, moj rođak, kao, pa da su rođaci, ne znam odakle. Aha. Samo da bi došli do njega. Znaju da je tu, da su prvo tu pare, drugo da je neka moć tu, znaš. A šta je sad sa Spasojevićevom porodicom? Njegova ćerka je tenisarka? Ma nije, trenirala tenis, maka nije ništa postigla nikad. Aha. Kao ni moja. I moja trenirala. Pa ne znam, nisam nešto, bio sam dugo u kontaktu sa Tanjom, a to su obično, ta Tanja je jedna obična žena, ništa im čak nije ostalo od toga. Pa sam čuo da im neko došao i platio neki plac što kupio, pa nije dao pare, došao sam čovjek i da, pošto zna u kakvim uslovima žive, sad došao i platio im taj plac, iako one za to nisu ni znale, negde u Zemunu. Ne znam, ona je htjela da otvori nešto, da prode ova alkoholna pića i cigarete noću, međutim ne znam ni da li je otvorila to. Valjda negde radi ova mala, nemam pojma, ona isto ima godište moje ćerke, 32 godine ima sad. Da, ovo, oko ubačenih ljudi. Posle toga kad se to sve izdešavalo, izove mene jedan od tužioca državnih, Jovan Krstić. Kaže, dođi kod mene u kancelariju, imam jedan zanimljiv predlog, nešto da ti možda i prihvatiš. Dođem ja, kaže, a šta, ti znaš to kako funkcioniše mafija, bio si tamo i sa ovima i sa onima, da? Ajde da ja tebe pošaljem u Ameriku, da si ti školuješ 2 godine i da budeš undercover policajac. Policajac koji je ubačen u mafiju. Pija, meni se to svidi, čoveči, ja preko, hoću. I onda odem kući i razmislim, rekao, ma da, sve je to super, školovanje, kad dođeš i posle i počneš da radiš. Rekao, Joco, hvala ti, ipak ću ja da odustanem. I na kraju si se vratio, mislim, na kraju si zatvorio krug. Sad si kažeš poljoprivrednik. Da. Rekao si mi 50 hektara obrađuješ. 50 hektara, da. Tamo kod tebe u Negotinu. Jeste. Šta gajiš? Između Negotina i Zaječara. Pa, klasične kulture, najviše suncokret. Ali to mora da se menja svake godine, znaš. Ne možeš iz godine u godinu, moraš, to se zove takozvani plodored. Znači, ako gajiš sad suncokret, tek za 3-4 godine možeš na istoj njivi suncokret. Umeđu vremenu moraš i pšenicu, naplaćuješ subvencije, kukuruzio, pa subvencije. Ma ne, to je tako... Šalim se. To je tako težak posao.
seljački. To, ja nisam bio svestan do sada. Sve što ti ovi prodaju, semensku robu, kako se zove, veštačko đubrivo, to je papreno skupo. Drugo, poseješ, prvo gledaš da će da padne kiša, da će biti suša, ne može to, ne može se navodnjava. Drugo, prvo skupo je, drugo, nema šanse da ti navodnjavaš pšenicu, kukuruz i to. Treće, ptice ga jedu dok kopaju iz zemlje, ono, kad baciš seme, kad malo poraste zečevi, kad poraste veliki suncokret, na primjer, opet ti, ma to je katastrofa. Da. Katastrofa. A sad živiš od poljoprivrede? Pa živim i imam i ovaj svoj portal, Nedeljnik afera i dalje, malo od toga, malo od poljoprivrede. Pa dobro, to više kum moj radi i Ćale. Što bi rekli stari ljudi, ratkaš pobalo. Da, radukam. Što bi rekli ovi u Srbiji iz Hrvatske. Radukam. Gledam u nebo, da će ja pare kiša. Dobro, Gadiša, hvala. Hvala tebi. Hvala ti, super. Mislim, zanimljivo ih ovdje, imao si... Ja ne znam, sigurno smo nešto i preskočili, ali... Mogu da izvučem iz glave sad 5 naslova. Da. Šiptar i kum imali u Rančevima po 5 miliona evra, na primjer. Pa to je, ja mislim, tačno 1000000%. Da. U Šilerovoj bili puni džakovi para. Pa jesu. A? Jesu. Nevjerovatno. Da. A čekaj, se ti tu ovaj... A Vuk, i uvek... ti tu ovaj dio za neke pare od njih? Mislim, među nama, što se... Pa nema među nama, oni su meni opremili stan taj u Zemunu, kod Slobe. Znači, bukvalno sve, stolice, kreveti, kuhinja, to su sve opremili oni i platili. I za taksi. Neki auto, prvi auto koji sam vozio, neki Jugo. Aha. To su vozili Simovići, pa su onda Simovići prešli na bolje, a ovaj su meni prodali. A onda mi Raja poklonio Golf trojku. Raja Rodić, čuveni. Da. Gradiša, hvala ti. Nećemo sad u podcastu, dogovorit ćemo se poslu da nešto... Hvala i drugi put. Radimo u Informeru, da. Živi bili. Hvala Gradiša, hvala dragi gledalci. Ne znam da gledam tamo. Hvala dragi gledalci. Ovo je bio podcast. Vidimo se nekom sljedećom priliku. Thank you.